Ribolovci i ljubitelji prirode, znači dobrodošli u naš novi video. Naš šljunkari, sjećate se šljunkare, dobrih jezera, štuke, basa, bandara i svih ostalih ribljih vrsta koje smo ovdje lovili. Danas smo ovdje na našem, u top 3 jezera ovdje. Imamo već dosta ulova, tu je i mnogo cverglana, krupnih do 300 grama, ima i po pola kilograma, imali smo i bandara, ima puno kornjača, ima puno svega. Znači, Marko tam peca na živog kjedera, ovdje pecamo crvenperke i vamo isto živi kjeder. Znači, tako smo ovaj rasporedili se. On će sada proba peciti na varalicu ovoga. Basa. Zato što ga stvarno ima. Samo sporo vuc, brate, i to je to. Ajde, ljudi, javljamo se u nastavku videa, a vi uživajte. Tako da vidimo se. Evo, pecanje ljudi. Basa, ljudi moji, pecanje basa, pogledajte ovo, tačno sam vidio trenutak kad je izronio dozdo i uzeo. I uzeo ovaj, kak se zove? Keder je odmah spao. Znači, ovaj sistem. Ja ćemo ga u čuvarku, da i držimo, i njega i bandare iduće. U čuvarku. A ti onda... mene probaj uz kafinu za tamo. Mi nije ti motve tega da ovoga. E, nemoj reći dva put. Čekaj. E sada. Sam pa lako, spusti ga. E to. Snimaš? Ajde, spusti ga. Dobar. Dobro, ajde. Tu ga stavi. Njega i bandare ćemo tu. Možda i koju štuku. Samo nam treba neki kamenčić, sve će te dat. Sve rećemo sve, brate, što sitno je bo to. Da, brate, ali ovaj... Valja. Da potone, dvalje, možda ovo vidiš. Može, brate. Evo vidiš. Evo ti. Sam pas da ga ne udari dolje. Zato ti ne izbaci, neće, samo spusti. Eto. Aj sad ga tam dalje. Eto, brate. I sad još jedino, još ako bi neke rašte i to. Da jebi, imaš tu 15 komada. Da. Ovako. Sam zabodi. Uzeo najgore. Eto. Eto, brate. Svaka čast. Mi idemo dalje, brate. Ajde. Znači, mi hvatamo kjedere koji nam trebaju za udicu, ali ognje navikuju. Ajde, snimim prvo što imamo od cverglana. Tu su cverglani i neki kjederi. Ovo je neki veliki koji je krepao. Znači, čekaj, uglavnom ovi, šta je krepao? Ovi ovako manje. Evo ovaj što pliva tu. Znači, takvi nam trebaju za ovaj, za kedere. I ali pogledajte... A Ogi je uhvatio najveću crvenperu danas, znači kao podlanica. Ali je prelijepa. Prelijepa je stvarno, ja gledam što se bori. Jo, ovdje vak sta, molim te, ovo je mogo biti tam za jedan neki video. Ali su jarke boje, znači Isuse. Snimi ono. Basovi nam ganjaju tuda, plašaju nam ove crvenperke, ne moš uvat ništa od njih. Mrla mala. Uhvatio sam, znači, na tehniku 5. Gledajte ovo, daj mi jednog crvića. Evo, gledaj ovo, ljudi. Da, brat, snimi sad nešto. Ako? Crvić. Evo, znači, jedan crvić. Gledajte. Eno, vidjeli ste 100%, znači. Znači, bacim crvića na površinu i oni ga gutaju odmah. Tako sam pokušao na tehniku 5. Ogiju je jedan spao, ja sam jednog uhvatio i poslije toga su nam se razbježali. Tako da... Ide u kantu. A mi da bacamo svoju... Nemoj tu u kantu. Ta ima... U čvarcu, a? Ta ima počastovanje. Ajde. Brate, šta je to? Temperatura. Zašto? Vidiš, rukavca za varenje, da ova govna cverglanska ne mogu probost ruku, jer dovoljno sam krvi prosuo zbog njih, i špic klješta ovako, onda trimo dolje u želudac i vadimo. Ljudi, pogledaj tebe ludosti. Ogi je uhvatio bandara. Gledamo kak ide kornjače, gledaj ovo. Pa kornjače ide i napada ga, znači. Gledaj ovo. Ajde, odi, kornjačica, odi. Ajde još ga pojesti. Neće ja viš tu zezat. Uglavnom, evo ga, fin jedan. Na kedera. To jeste na komadić. Na naš... Nama je bandar jedna od dražih barskih riba. Sam da uzem onaj klještačić kao sve da snimiš. Aparatura. Znači, ovo je, kad uzmete ovako nešto, ovo vam je mnogo, mnogo potrebno.
Zato što da ne oštetite ribu koja je... Ona jako oštetite, pa nema veze. Evo vidi. Njemu je sad ovdje udica. Malo komarce grizu. Ti tamo skapavaj kad nisi u kantu otiću. Veze, ubacujemo bandara u čuvaricu i nastavljamo evo, dalje. Evo, rekao što ga nisam oštetio uopšte. Idemo ljudi, dalje. Samo jako, brate. Svaka ti čast. Bandar i duboko je uzmio, ali jako lagano. Ribe uzmu duboko, ali mi njih sve sačuvamo. Pogledajte vi ovo. Uzmo jako lagano. Ne smijete ga samo stisnuti rukom. Ne smijete ga stisnuti rukom, jer ovaj će 100% da preživi. Znači... Kad ga stisnete rukoma, da mu i onaj organe malo nagnječite i sve. Nagnječite. A to je, znači... Evo, znači nigdje ne krvariš krga, ništa. Znači... Osjetljiva jako riba. Ajde sam ti nju vrat, stavi u čuvarku. Ajde, dobro, ajde. Vratio si ga, ajde, nema vez. Iskreno sam mišljel bacit na čuvarku, pa onda dođi da ga ubacim, ali jebik. Hvataju. Sad će to promijen, brate. A gle ovo. Jesi ikad probao vatat na cvrglana, ha? Pouzeć će ti veliki cvrglana. Misliš? Evo ljudi, ako ne znate, probajte i vi ovo, što da ne. Znači na cvrglana. Aj brate, znači sad je imao jedan dobar udarac. Znači ljudi, idem sad da pokušam to tako uraditi. Stvarno sam se napicao dosta. Cvrglani mnogo srč, ovdje kiseonik i... A malo je vode, tek pol kante. Ima i crvenperki, pa njih moramo najprije da sačuvamo. Kedera, to služi kao keder. Tako da, ljudi, idemo sad u nastavak videa. Ljudi, na ovog malog cvrglana... Znaš šta, imam ja rješenje. Čekaj, brate. Aj, sad ću mi... Slušaj mi, evo tvako, sad će te brat tvoj pomoći. Gdje uzmi ovo. Stavi, evo. Stavi. Ti nju drži, a ja ću otkrčiti. Ne moraš ti ništa. Ja ću otkrčiti. Ajde. Šta je za reć, brat? Tipam onoga malog kedera. Ljudi moji, znači, ovdje uhvatio ovoliko kedera, možda dva. Da, jesam. 3 cm, zakačio ga udicom slučajno. Tako da, ali ga nije oštiti uopšte. Tako da mi je dobro poslužio za kedera, jer ovih više takvi kak mi trebaju 6-7 cm nemam. Ovi imam par krupni koji ne valjaju. Tako da, evo ga, nešto dira. Sam ti polako. Duh ne potupi, nije to. A šta, ovo te može ništa drugo biti nego kostiš? Ili cvrglan, veliki. Ili cvrglan, ali on je ošto dolje, do dna, razumiješ? Pa nije, ja stavio klizni pluk, ja stavio 1,20 m dubine. Da, da. Baš zbog cvrglana, kontaž. Gde ti kontru? Moš kontru. Nije tu uzelo, to možda čak i ovaj, on je živ još uvijek. Jest. Da, da. Preko previše mali jebe mu da je ostao živ. Jest. Aj potopi, aj potopi. Neće. Ne, već sad će to brzo basiti. Da imam živ. Evo, viš da živ, radi. Jest. Najmanji keder danas. I dovoljno da cupka. Ništa, ajde jadamo se u nastavku pa će biti kako bude. Da, jebote, ovo moguće. A šta je sad, brate? Pa jebote, keder mi... Vatam crlane na kedere. Da bog da sve izgorilo. Znači, zadnjeg dobrog kedera što sam imao mi ovo paštiti. Pa znaš ti da ti njega voliš? Strašno. Makne ga isku... Dobro je. Mislim sam ga bastu kant, ali nisam uspio. Moraš od uhvat kedera, odi malo štapu u vodu. Odi štapu, aj snimaj ovo. Ček. Evo. Snimi ovo. Snimam. Gledaj ovo kako ode štap, gledaj ovo. Jel se vidi? Vidiš, ovo malo je. To mi je jedan cvrglan na... Od cvrglan, mada i to manji. Ljudi, gledajte aparaturu. Sad ne treba... Aparatura na dijelu. Blizu zguta, ne treba aparature. Kako blizu, brate moj? Eviš. Joj! Ubode kroz rukavcu. A ne može. Čekaj. Ja gledajte ljudi, gdje zabacim, gledajte ovo sad. Ovo nemojte pokušavati, znači ja stavljam komade ribe, znači ko tunu kad pecaš tamo. Evo, brojat ćemo sad svi zajedno koliko sekundi poslije zabačaja. Uzimo malo... Ledenog čaja, malo... Već je dirnulo. Je li moguće ovo? Da, sad ćemo njega potopiti. Evo, uzimamo. Ovo čak i nadprosječno sporo.
Joj, brate, ovo je kornjača, matere moje. Ma nije to kornjača. A, joj. Ima dva puta, ovo. Ma, cvergla. Ovo je previše, ali gledajte ovo, gledajte ovo. Aj, ozbiljno, sad zabaci i gledaj za koliko će početi vući. Evo, gledaj. Znači, jedan, dva, tri, četiri. Ne moraš, pet, ni, pora. Šest. Klizni je plovak, poran je ozbrojat, međe da do 5 sekundi dok je potono. 9, 10, 11, evo, 11 sekundi. Šesti. Šesti. Da, zato što si počeo brojat 5, a plovak se još kliže gore do stopera. E sad kad je počelo dirat, sad će to biti cvrlan, ljudi moji. To je... Znači, ljudi, to je današnji ulov. Bilo, možda bi se moglo ta usikat tako sa ovim. I joj, šta je ovdje još u kanti, znači čoveče. Vi nešto se živi, jebi ga šta, vidite mačkama. Ali šta sad. Uglavnom, tu su današnje ribe, bil se usikao sa tom čuvarkom? Ma joj, ne, ja to da najveća od današnja. Ode. Jedan mali bandar. Al vam udara, gle, bas. Ovo. Joj, brate, motat štap. Bol, crba, gde ovo? Vidi, al udara. Bodorka, alo. Dobro, bodorka. I još jedna bodorka. A, crvenperka koji im je djao. I basa, brate, najvažniji danas. Mali, ovaj. Blandar. I... Glavna i dalje najratobornija i najživlja riba današnji. Da, da, da. Uj, bas maris, na kedera. Da, da, da. Ovo je zaslužio da ide ovo. Oj, oj, stari moj. Gde to vuci, vuci, motač. Ajmo, šta? Basa, nazad. Šta je to? Šta je? Cvrlan, a? I nešto. A, i ovo nešto bilo dobro. Veliki cvrlan. Ljudi moji, što se nas tiče, i ovih komaraca što me grizu. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa. Nadam se da ste uživali, mi jesmo. Malo su nas komarci pojeli, malo su nas kornjače i cvrgani zezali, ali, bože moj, lijep odrađen ribolov. Vidimo se nekom drugom prilikom, bistro vam bilo. Do sljedećeg gledanja.